verovatno i sami mogli zaključiti iz ovoga što je Rajko izneo. Ono što je osnovni problem u Srbiji jeste da se dugo konsolidovan i stvaran sistem u penzijskom sistemu, znači sistemska rešenja, sada totalno ruše. Sada sve ostaje u domenu dobre volje, procene aktuelnih vlasti, što je neprihvatljivo. Znači, jedino što se ne menja, to je da mi moramo da plaćamo doprinose. Ukoliko moj poslodavac nije za mene uplaćivao, ja sam radila 3 godine, ja te 3 godine neću moći da ostvarim penziju. Dakle, ukoliko se kod utvrđivanja moje penzije računa isključivo ono što sam uplatila kroz doprinose, onda nema niko pravo ni da mi to kasnije na bilo koji način smanjuje. Dakle, nepostojanje sistema od početka do kraja. I ono što je takođe zabrinjavajuće, prosto diskriminacija prema određenim grupama penzionera. Znači, umjesto da imate formulu za usklađivanje, vi imate, izađe XY na televiziju i kaže, ovima ćemo dati 2%, ovima 5, ko palma kad deli iz džepa ako je neko gledao televiziju. Ovima 5, ovima 13. Drugi put izađe pa to bude malo drugačije. A onda izađe uredba u službenom glasniku koju najbolji stručnjaci ne mogu da dešifruju. Šta kao uvećanje, ne povećanje zarada, nego uvećanje uz zaradu dobijaju oni koji imaju do 26.100 dinara, Vaso, a šta imaju oni od 36.400, šta se od toga oduzima, šta se dodaje? Znači, pokušalo je nas 10 pravnika, ekonomista, ljudi koji se godinama bave ovim poslom, da dešifrujemo tu odluku, nismo uspeli. Dakle, nama se javljaju naši članovi, koji imaju penzije niske, koji su trebali dobiti 13% povećanja, obzirom da njima nisu umanjivane penzije, nisu dobili ni dinara. Neki jesu. Onaj sa 26.000 je dobio, ne znam, 5%, onaj sa 26.100, ni dinara. Koji je to sistem? Znači, sistem je da ga toliko zakomplikuješ, da nemaš pojma ni šta si trebao dobiti, ni šta ćeš dobiti, niti da možeš bilo kome da se obratiš, da ti to, možda će profesor Ivošević, kao stvarno stručnjak, moći to da nam objasne. Ono protiv čega se moramo zalagati. Ako je situacija takva, ako konsolidacija zahteva da se nečem odreknemo, u tome mora biti sistema. Tamo gde nema sistema ima anarhije, ima načina i mogućnosti za razne manipulacije, a to je nešto što mi kao sindikati ne smemo da dozvolimo. Odnosno, koliko je u našoj moći, moramo se protiv toga organizovano boriti. Hvala vam, izvinite za ovu malu digresiju. Ja bih sada zamolila našu dragu koleginicu Moniku da nam u nekoliko, sad je čula šta nam se sve dešava na ovim prostorima, ja mislim da ona već ima o tome dosta informacija, pre svega možda i preko svog kolege predsjednika, gospodina Wernera, koji je jedno vreme bio predsjednik FERPE i dobro pozna situaciju na našem terenu, da nam malo kaže šta se to dešava vezano za penzijsko i invalidsko osiguranje i status penzionera u Austriji i da možda nam nešto savjetuje što bi nam moglo dobro doći u našoj borbi za naš bolji položaj. Monika, izvoli. Herzlichen Dank vorerst für die Einladung hierher, der ich sehr gerne gefolgt bin. Das zu deinem letzten Teil mit den Ratschlägen, glaube ich,